Ja bih žela da mi gosti odgovore može li Hrvatska da iznenadi Brazil ili barem da meč odvede u produžetke. Zvolite. Pa ja ne znam da li može Brazil da iznenadi Hrvatsku. Biće to ozbiljna borba. Idete na stranu Hrvatske više nego na stranu Brazilaca. Pa naravno da idem. Mislim da imaju veće procente da pobedi. Pa tu su negdje, mislim, realno i su šanse, šalim se ja malo Marija, ali realno su šanse tu negdje 65-35, mada ja mislim da će to biti baš prava utakmica i prvi pravi test za brazilski nacionalni tim. Iz prostog razloga što imaju tri jako dobra igrača u sredini terena i baš ćemo da vidimo da li i koliki će oni posjed imati na toj utakmici protiv Brazila. Miroslav. Dok je izlagao gospodin Vjetrović. Pa ne, Miroslav to dobro rezonuje i mislim realno sve je dobro rekao, ali ja lično mislim da se ovaj njihov tim baš ne boji nikog zato što imaju enormno iskustvo. Igrali su u finalu broj 1. Od broj 2, jako dobri igrače. Imaju, evo, Marija je rekla za golmana, odlično ga je izdvojila, ali Lovren i Guardiol. Guardiol je fantastičan na ovom prvenstvu, da. Pa ćemo da vidimo da li će Richarlison da prolazi pored njih tek tako. Pritom, ova trojica jako dobro igraju. Pa pazite, stvarno su dobri, mislim, realno, Luka. Ne rade, rade malo, ne voli tu ekipu, ali ja stvarno, Vinicius, Richarlison, Neymar, to je mašina koja se, kad pokrene se, onda je teško zaustaviti. A slažem se, stvarno si nabroje prava i veliki igrač.